Poštovanje svima, dobrodošli na kanal Nepoznata Srbija. Danas je sa nama gospodin Miroljub Petrović. Veliko nam je zadovoljstvo, gospodine Petroviću, da vas pozdravimo. Krenut ćemo odmah sa pitanjima. Svedoci smo jedne teške tragedije koja se dogodila u školi Vladislav Ribnikar. Pa prvo pitanje za vas bi bilo šta se to dogodilo? Smo to mi možda zakazali kao roditelji ili je zakazao sam naš sistem? Koji je vaš komentar? Pa to je nešto što je očekivano što je bilo očekivano da se desi za svakoga ko je malo razuman. U nauci postoji jedan domen koji se zove predviđanje u nauci. Kad vidiš kako ljudi žive, šta rade i tako dalje, onda možeš da daš predviđenja šta će da se desi. Mi smo krenuli na put demokratije, gde se legalizuju svi oblici nemorala kao oblik uživanja u životu, zadovoljstva. Kad pogledaš koji su vodeći uzroci smrti u današnjem svetu i kod nas i u ovom takozvanom razvijenom svetu, razvijen u smislu samo destrukcije, ako oni misle razvijen u svakom drugom pogledu, i sva ta nauka koja se tamo razvija, to je nauka u funkciji zloupotrebe i uništenja čoveka. Tako da, kad pogledaš koje su demokratski najrazvijenije zemlje, tamo se dešavaju takve stvari, to je normalno. Znači, normalno je u najrazvijenoj demokratskoj zemlji, a to je Amerika, normalno je tamo da imaš serijske ubice. To je tamo normalno. I pošto mi smo na tom putu, normalno je da očekujemo da će kod nas da se dešavaju takve stvari. Mi se ne bavimo pitanjem šta će još da se desi. Znači, dešavaće se mnogo gore stvari. Kako ćemo da znamo šta će da se desi? Pa samo analiziramo američko društvo. U američkom društvu nije najgora stvar da uđe serijski ubica i da pobije decu. Ima gore od toga. A to je kada deca sama sebi oduzimaju život. U ovom slučaju serijskih ubica imate decu koja ne žele da im se oduzme život. Ali u Americi imate fenomen, a to je da deca sama sebi oduzimaju život. I drugi vodeći uzrok smrti među decom između 10 i 14 godina je samoubistvo. Prvi uzrok smrti je, kako oni kažu, nesrećni slučajevi. Šta se podrazumeva pod nesrećnim slučajem? To je nebriga roditelja. Znači, dete padne sa neke visine pa pogine, zgazi ga auto, poseče se pa iskrvari, ili neki drugi, kako oni kažu, nesrećan slučaj. Nije to nesrećan slučaj, to je nebriga roditelja. Znači, nebriga roditelja je vodeći uzrok smrti kod dece između 10 i 14 godina u Americi. Broj 2, samoubistvo. Pazi, deca između 10 i 14 godina dižu ruku na sebe. To nije samo trend kod dece između 10 i 14 godina. Ja sam naveo sad taj podatak zato što je to karakteristično sad za ovo što se desilo kod nas. To je slučaj kod mladih ljudi između 10 i 32 godine. Drugi vodeći uzrok je samoubistvo. Tako da, ovo što se dešava, to je nešto očekivano. Kad je društvo na putu demokratizacije. A ljudi su naučili da je demokratija nešto lepo, nešto dobro. U stvari, demokratija je samo uništenje. I kad pogledamo statističke podatke u najrazvijenijim demokratijama, tamo ima najviše silovanja, najviše samoubistava, najviše maloletničke delikvencije, najviše droge, svega najgoreg najviše. I to je demokratija, ali oni demokratiju prikazuju kao nešto lepo. To je kao što se cigarete prikazuju lepo, alkohol se prikazuje lepo, droga se prikazuje lepo. To je, mislim, mi kažemo demokratija, u stvari pravi termin za to je satanizam, tako da ovo što se desilo bilo očekivano za razumnog čoveka koji razume šta se dešava u društvu i koji razume kako sistem funkcioniše. Za ljude koji, razumeš, su u nekom zimskom snu, oni se šokiraju, to njih iznenađuje. Čoveče, mi imamo najviše pušača i među muškarcima i među ženama u svetu. Šta je onda mi da se čudimo kad ljudi oboljevaju od raka pluća? Treba ništa da nas čudi. Neko će da se čudi. Neko će da se čudi, ali pametan čovjek neće da se čudi. Mi smo prvi u svetu po konzumiranju najprljavijeg mesa, to je svinjsko meso. Crna Gora na drugom mestu. Ne treba da čudi što smo mi prvi u svetu po bolestima srca i krvnih sudova. Za onoga ko malo poznaje tematiku i kako sistem funkcioniše, njega
Mislim, on može da mu bude žao, ali to je sve očekivano to što se desi. Ali ono što je mnogo strašnije, to je što nama se sprema mnogo gore, jer se ništa neće preduzeti da se situacija promeni, ništa, zakoni su katastrofalni. Evo, pre neki dan dete u Podgorici prijavilo roditelje što su ga malo ispljuskali, dobio batine, prijavili ga policiji i otac i majka 3 dana u zatvoru. 3 dana u zatvoru, 72 sata. Zove, to su zakoni. Znači, ti moraš da dopustiš da tvoje dete sistem satanistički vaspitava i onda imaš ovo što imaš. Tako da, to za mene nije bilo niko iznenađenje, meni je žao zbog toga. Ja sam o tome pričao jako dugo godinama, objavljivo video materijale, iskustva dece koje su mi pisala pisma, koje se žale, kako su maltretirani u školi, šta i sve. To nikog ne interesuje. Mene zovu roditelji da mi psuju majku. Da mi psuju majku i oca i sve najstrašnije. Kaže, izvinite, imam jedno pitanje, moj sin se drogira. Rekao, koliko ima godina? Kaže, 16 godina. Pa rekao, gde je naučio se drogira? Pa kaže, u školi. Pa kaže, ja rekao, pa što ga šaljete tamo? Pa kaže, mora da završi školu. Pa rekao, ne može kod kuće završi školu, vanredno. Što ga ne uključite u neki privatan posao da sa vama radi? Pa kaže, imam ja privatan posao, mora da završi školu. Pa rekao, gospodine, vi znate da se tamo prodaje droga. Evo, sami ste rekli da se navuku na drogu u školi. Kad je počeo da im psuje i oca i majku. Izvinjavam se, on mene zvao. A da li mislite da smo danas previše blagi prema našoj deci u školi u smislu njihovih nastavnika i profesora? Ranije to nije bio slučaj. Ranije su postupali znatno grublje prema deci. Pa vidi, ja se sećam kad sam ja išao u školu, ja sam 65. godište. Ja sam 71. godine krenuo prvi razred. To je bila hajdučija, nije kao danas, ali je bila hajdučija. Bilo je batina od nastavnika, ali su se radile gadne stvari. Pazi, 71. To je pre više od 50 godina. Stvari su se pogoršale za ovih 50 godina od kad sam ja išao u školu, ali ne mnogo. Pogoršale su se u smislu što je sad dostupan internet, pa deca mogu da gledaju pornografiju i razne gadne stvari. U tom smislu, ali o deci se ne brine ni pre 50 godina se nije brinulo ni danas. Deca su prepuštena ulici, mora da se završi škola, niko se ne bavi decom, da se uključe da nešto rade, puštena su slanca, nedisciplina, stravična. Znači, sa decom treba da se radi, a ne da se deca puste da divljaju i tako dalje, ali nemaš ti kome to da pričaš. Ja sam zbog toga i bio maltretiran, razumeš, i optuživan, i da ja trujem decu, da ja ubijam decu, da ja decu učim naopako. Ja sam samo upozoravao na sve ovo što se dešava i na mnogo gore stvari koje će se desiti. Ti imaš u Americi još gore od dečeg samoubistva. Imaš otimanje dece. Otimanje dece. U Americi svake godine, prema zvaničnim podacima, nestane 50.000 dece. 50.000 dece, to su zvanični podaci, cifra je sigurno veća. Ako podeliš 50.000 sa 365 dana, to znači da se dnevno u proseku u Americi otme, znači nestane, nije dete igla da nestane, nestane oko 140 dece. Dnevno nestane. Ja sam bio u Americi pred noć veštica kada policija naročito upozorava roditelje da postoji povećana verovatnoća da će im deca biti oteta i da pripaze na decu. Tačno zna, noć veštica je satanski praznik kada prema brojnim pokazateljima se prinose ljudske žrtve. Jer to nekoga zanima. Jer neko izveštava šta se radi u Americi na noć veštica i da će to sutra kod nas. Pa ti imaš u ovim ateističkim školama kod nas da se obeležava noć veštica. U školskom sistemu. I to nikog ne zanima, to nikome ne smeta. Roditeljima ne smeta. Retki roditelji neće decu da šalju na noć veštica. Većina roditelja šalje decu na noć veštica. Šta mi da pričam? Kome da pričam? Da li mislite da je klima generalno, odnosno vremenske nepogode, vreme generalno, da li mislite da je promenjeno? Da li mislite da to u izvesnoj meri utiče na psihu dece i odraslih? Jer vidimo da više nemamo ni pravo proleće, nemamo ni pravu jesen, nemamo ni zimu,
Pa da li možemo to nekako da dovedemo u vezu sa psihičkim stanjem nacije, na primjer? Jesi ti to šališ ili ozbiljno pitaš? Ozbiljno pitam. Kakve veze ima klimatski uslovi sa psihičkim zdravljem čoveka? Kakve veze ima? Kakve veze ima to što imamo globalno zagrevanje, što imamo izuzetno topla leta, blage zime, kakve to veze ima sa psihom čoveka? To će reći ovi stručnjaci možda. Znate, kad se država bude više ekonomski razvila, onda će, kakve veze ima ekonomski razvoj sa psihičkim stanjem čoveka? Čovek može da živi bez novca u prirodnom ambijentu kao što su živeli naši preci. Znači, to su samo izgovori koje ljudi će da izmišljaju, uključujući i ovo sad prvi put čujem od tebe, da klimatski uslovi mogu da utiču na psihu ljudi. To su tako ateistički psiholozi, psihijatri pokušavaju, pošto oni ne znaju pozadinu, ne znaju šta je prava psihologija. Ljudi imaju psihičkih problema zato što su, to se teološki zove, zato što su demonizovani. Znači, kao što čoveka mogu da napadnu bakterije, mikroorganizmi ako se ne kupa ili ako jede neku nezdravu hranu, tako čoveka mogu da napadaju duhovni mikroorganizmi. Današnja medicina se time ne bavi, ali do pre 100-150 godina to je bilo prisutno u medicini, da postoje duhovna bića, da postoje demoni, jer su lekari svi bili religiozni. I, znači, ljudi koji ne održavaju svoju duhovnu higijenu, jer fizička higijena ima više aspekata, jedan od najvažnijih je zdrava ishrana. Postoji fizička ishrana i postoji duhovna ishrana. Duhovna ishrana je informacija, fizička ishrana je ovo što jedemo. Duhovna ishrana je informacija, šta gledamo, šta slušamo, šta čitamo, šta mislimo. Deca su prepuštena satanizmu svih vrsta, ono što oni gledaju, čitaju, slušaju, misle je najstrašnija destrukcija. Ti na 2 klika možeš da uđeš da gledaš pornografske sajtove, da gledaš seks sa životinjama, da gledaš najstrašnije perverzije, ubistva, nasilje, horore. I deca to gledaju, to je duhovno trovanje. I u šta gledaš, u to se pretvaraš, to je zakon ljudskog uma. I deca imitiraju ono što vide na telefonu, na internetu i na televiziji, iako internet je mnogo destruktivnija od televizije. Televizija je destruktivna, a internet je... I sad ti imaš programe koji mogu da blokiraju destruktivne internet sadržaje. Kog roditelja to zanima? Tu imaš u Saudijskoj Arabiji, gde država ima agenciju koja blokira sve destruktivne sajtove i portale. Tako da, kod nas toga nema, satanisti mogu da emituju najstrašniji destruktivan program, deca to gledaju i deca se duhovno truju. I to je ono što se zove duhovni genocid. I onda deca to primenjuju u praksi, te sve gadosti, razvrat, destrukciju, roditelji to ne prate, roditelje to ne zanima. Razumeš? I roditelji ako čuju nekog stručnjaka da kažu, znate, to je zbog klimatskih promena, roditelji će to da prihvate, samo da ne prihvate da im kažu da su roditelji odgovorni. Roditelji ne žele da budu odgovorni. Jeste stanje u društvu loše, ali opet kogod da je kod nas jako loše, u zapadnim zemljama je još gore. Kod nas je katastrofa. A na zapadnim zemljama, tamo je užas. Mislim, tamo je užas nad užasima. Kod nas je katastrofa, ali nije kao, mi još nismo dostigli taj nivo kao zapadna Evropa i Amerika, ali to dolazi kod nas. Sve brane su porušene, za bilo kakve moralne barijere da se spreči poplava nemorala, destrukcije, satanizma. I onda je sve što se dešava nešto očekivano za razumnog čoveka. Znači, ne briga o detetu. U šta gledaš, u to se pretvaraš. Deci je potrebno davati zdravu duhovnu hranu. Zdrava hrana duhovna, šta čitaju, šta slušaju, šta gledaju i šta misle. Prva linija fronta su roditelji, da društvo. U ovom slučaju mi imamo da su zakazali i roditelji i društvo, ali koliko god da društvo zakaže, dokle god roditelj ima slobodu da može da se bavi svojim detetom, dete će biti sačuvan. Mi u zakonu Republike Srbije imamo, u okviru zakona o obrazovanju, imamo opciju da dete može da se školuje kod kuće. Postoji kućno školovanje u zakonu Republike Srbije. Roditelj može na kraju godine da ode u školu i da kaže želim da dete učim kod kuće, na kraju godine će polaže razredni ispit. To roditelje ne interesuje.
Roditelj gleda što pre da ogromna većina, ne svi, ali ogromna većina seratosilja deteta, razume da on ima slobodno vreme. Neće se postoji detetu. I to je glavni problem. Znači, ne briga o deci, to je glavni problem, a ne klimatske promene, stanje na berzi, kurs kriptovaluta i neke slične stvari. Upravo bismo sad da pređemo na deo naše emisije koji se zove Nepoznato javnosti. Postavljamo vam pitanja koja su nepoznata javnosti, odnosno ne postavljaju se tako često ovako javno na podcastima, a ni na televiziji. Mi smo obavestili naše pratioce da ćete vi biti gost i dobili smo nekoliko pitanja, pa ću ja sada pročitati, pa vi budite ljubazni da nam odgovorite. Evo, imamo jednu majku koja kaže da pokušava da natera svoje dete da ide u školu, ali dete je strašno uznemireno zato što u školi njegovi drugari koriste mobilne telefone i vrlo često gledaju preko TikToka i drugih nekih aplikacija neke sadržaje koji nisu primereni. Pa kaže majka, šta bi bilo najbolje da ona uradi? Pa ja sam odgovorio u prethodnom delu emisije, znači najbolje da dete upiše vanredno ili ima još bolja opcija, postoje američke online škole, roditelj je nastavnik, odnosno učitelj, on kod kuće uči dete i na kraju godine roditelj izdaje sertifikat o tome šta je dete učilo, to su američke škole koje su akreditovane, navešću jednu West River Academy, piše se sa W, West River Academy.com, imate opciju na našem jeziku da učite svoje dete, znači najbolja opcija je da dete odrasta kod kuće kao što je Isus odrastao pored svojih roditelja, učio da radi, učio se moralu, to je najbolja opcija. A ona da tera dete da ide tamo, pa dete se samo buni, vidi da je destrukcija i majka ga tera da ide tamo. Mislim, to je strašno. To je strašno. Znači, treba dete da se uči nešto da radi. Ne da ide tamo da će da ga upropaste, duhovno da ga unakaze. I fizički. Idemo na sledeće pitanje. Imamo jednog mladića, kaže, ja bih da pokrenem biznis, da imam nešto svoje, međutim, nemam za to novca, ali imam velike ambicije. Šta bismo mogli da poručimo ovom mladiću? Za biznis nije potreban novac, za biznis je potrebno znanje. Kad imaš znanje, ti možeš da praviš pare. Znači, to ono što se kaže znanje je moć. Znači, znanje se stiče, imaš internet, na internetu možeš da naučiš bukvalno sve. Najbrže se uči kada imaš nekog pametnog čoveka koji će da ti skrati put i da te pouči nekom poslu. Mladi ljudi rade razne poslove da bi zaradili novac. Navešću neke primere mladih ljudi, klinaca koji su mi se javili. Kaže, izlepio sam po ulazima reklamu, šetam pse, 300 dinara na sat. Imaš ljude koji nemaju vremena da šetaju kerove, pozovu njega 300 dinara na sat, on šeta odjednom 2-3 kera na povodcu, izvede ih, razumeš, da vrše nužde u parkiću, šeta 3 kera za sat vremena, uzme 900 dinara, to je negde oko 8 evra, za one koji ne znaju koliko vredi dinar, i on radi posao. Sigurno da bi neki pristali za veće pare da im neko prošeta kera sat vremena. Kaže, Miroljube, ja dnevno prošetam i lepo zaradim svaki dan. To je jedna jednostavna opcija. Znam jednog drugog koji mi je pričao, kaže, Miroljube, ja otvorim na oglasima svoj kanal, besplatni oglasi, razni oglasi imaš na internetu besplatne koji se kod nas gledaju, i prodajem robu koja se prodaje na sajtovima Tehnomanije, Win-Wina, Tehnomedije i drugih prodavnica Comtrade koji prodaju tehničku robu. Tako neke sitne detalje ovo, da može da prodaje svoje znanje. Ja sećam dok sam studirao, dok sam gubio vreme na fakultetu, izdržao sam se od instrukcija. Kao u osnovnoj školi sam učio matematiku, fiziku, u srednjoj školi bio sam iz toga dobar. Onda sam držao instrukcije iz matematike i fizike. I tako sam se izdržavao. Možda držiš instrukcije iz engleskog. Danas svi klinici znaju odlično engleski, jer prate internet i tako dalje.
Znam klince koji barataju sa mobilnim telefonima, koji rade popravku mobilnih telefona. Dođe u servis mobilnog telefona ili prodavnicu i kaže ja radim popravku mobilnih telefona, ako vam treba mogu ja da vam odradim. I ovaj tamo vlasnik, kada dođe neki kvar, oni pozovu ovog klinca, on dođe, uzme telefon, popravi, ovaj kaže koliko će to da košta, ovi kažu klijentu prihvati ili ne prihvati, rade dekodiranje telefona. Znači, ima bezbroj poslova koji mogu da se rade. Mnogim starijim ljudima treba da ode u prodavnicu da se kupi, treba ovo, treba ona. Devojke mogu da čuvaju decu. Kad imaš neko znanje malo veće, onda možeš još bolje da naplaćuješ. Trgovina je posao na kome se najviše zarađuje. Najbolje kad se radi neka proizvodnja i kad prodeš svoje proizvode koje ti proizvodiš. Tako da ima bezbroj opcija. Ima bezbroj opcija na internetu, ima 1000 načina i informacija kako čovjek može da pokrene posao bez para. Zabluda je da je za privatan posao da se pokrene potreban novac. To veruju ovi naši gastarbajteri, ovi mučenici koji ne znaju ništa da rade i onda odu tamo fizikališu, zarade neki novac i oni ne znaju taj novac šta da ulaže. I onda kupe stan u Beogradu ili u Novom Sadu ili u Nišu i onda ga iznajmljuju. To je plafon što oni mogu da urade, da iznajmljuju neki stan. Znaš koliko treba godina da se otplati stan koji kupiš, treba jako puno para. Poenta je kad ti uložiš neki novac da ti se on vrati za kratko vreme, to je pravi posao. A kad tebi treba, uložio si 100 evra, treba ti 2 meseca da vratiš 100 evra, slab je to posao. Tako da, znanje je ključ, ne početni kapital. To je naopako naučeno, mnogi ljudi su naopako naučeni da je za privatan biznis potreban početni kapital. Ne, potrebno je znanje. Ti ako znaš da sviraš harmoniku, znaš da sviraš neki instrument, tebe uvek ima posla. Ima da te zovu na sve strane da pevaš, da sviraš. Ako znaš da pevaš, ima te zovu da pevaš. Znaš, snimiš se na internetu. Ima 1000 opcija. Ima 1000 opcija, samo čovjek treba malo da se trgne i da, ja znam da mnogi nisu od malih nogu učeni nikakvom privatnom poslu, nego samo škola, televizija, internet, zaglupljivanje. Ko hoće da bude slobodan, znanje je uslov za slobodu. Imamo još jedno pitanje. Kaže, jedan mladić ima 20 godina i kaže, zašto mi se čini da današnje devojke traže mladiće koji su bogati, imaju novca i spremne su da se zabavljaju sa njima, čak i da nisu nešto mnogo srećne sa njima u vezi, umesto da budu sa nekim mladićem koji će ih zaista voleti i gde bi bile srećne sa malo manje novca u džepu. Pa vidi, u ženskoj psihologiji je da žena treba da bude izdržavana. Žena nije u ženskoj psihi da ona radi biznis, da ona vodi posao. Najprirodnije i najzdravije stanje žene je da bude supruga, da je muž izdržava, da se ona bavi lepim stvarima, da se bavi decom, da ima pomoćnice u kući i da se ona pored dece bavi poslovima koje voli. Koji god posao voli, ali i to je omogućava njen muž. Znači, dok je devojka, o njoj brine njen otac. I omogućava je da se razvija, da bude srećna. Viši nivo razvitka je da bude supruga, da bude majka, da ima decu, ima nešto što je najlepše što može da doživi u životu. I ženama i devojkama je u psihi da neko o njima brine. Sad, postoje nemoralne žene i postoje moralne žene. Moralna žena će gledati da se uda za domaćina i da bude majka i supruga i da domaćina o njoj brine, da se ona bavi lepim stvarima, da uživa sa decom, da živi u prirodi, da radi neki privatan posao koji joj se sviđa kod kuće i da uživa sa porodicom. Nemoralne žene žele sve to isto, samo da nemaju decu. Nego da imaju novca i da one troše novac za ono za šta one žele, uglavnom za neku destrukciju. Tako da u ženskoj psihi je da ona želi da bude izdržavana. To je slučaj sa najvećim procentom žena. Ali, eto, postoje nemoralne i moralne žene. Nažalost, procenat ovih nemoralnih je jako veliki, mnogo veći nego ovih moralnih. Tako da,
on se kreće u lošem društvu, tvoj gledalac, treba bi da se druži s pametnim ljudima i onda će dolaziti u kontakt sa pobožnim i moralnim devojkama, ali koji imaju drugačiju kriteriologiju. Ako ti nemaš privatan biznis, ako nisi u stanju da izdržavaš svoju buduću ženu, ako nisi moralan, ako ne živiš po Svetome pismu, neće s tobom uopšte da razgovara. Znači ti moraš da se eksponiraš kao domaćin, kao neko koji je u stanju da izdržava porodicu i kao neko ko je moralan, koji je religiozan, koji ima vezu sa Bogom i koji će da brine kao religiozan čovek o svojoj ženi i deci. Čovek koji nije religiozan, u njega čovek ne može da se pouzda. Mislim, ne kažem da nema ateista koji nisu pošteni i moralni, naravno da ima koji žive po svojoj savesti, ali živeti po Božjim zapovestima je jedina kakva takva garancija, ima ljudi koji žive po Božjim zapovestima posle zastrane polude, ali život po Božjim zapovestima je nešto što je najvažnije i ono što nama daje preporuku da li ćemo s nekim da budemo bliski, da budemo prijatelji, da se ženimo sa njim ili nećemo, možemo i sa ateistom da budemo prijatelji, da mu pomognemo, ali jako su važni ti kriterijumi da muškarac ima privatan posao, da je u stanju izdržava porodicu i da je pobožan. Evo sad imamo pitanje od jedne devojke koja ima 20 godina, kaže da živi u Beogradu i kaže ovako, zabavljam se sa momkom već godinu dana i vrlo često mi se čini da njega interesuje samo jedna stvar, a to je da smo nas dvoje u krevetu. Ne interesuje ga da sa mnom ni prošeta, ne interesuje ga da sa mnom ide u bioskop, niti da razgovaramo o nekim važnim temama za našu budućnost. Šta kaže ja da radim i šta da mislim o ovakvoj vezi? Pa takvih je 95% muškaraca. Znači, devojka treba da se sklanja od muškaraca, da se ne druži sa njima, jer su 95% muškaraca su ovakvi kao što ih je ona, kao što je ovaj taj njen partner, njen dečko, stare vremena se to drugačije zvalo. Tako da ozbiljna devojka ne treba se družiti sa mladićima, treba se družiti sa ozbiljnim ženama, da se osposobljava za život i kada se osposobi da se preko menadžera, preko nekog navodadžije, preko nekog iskusnog i ozbiljnog čoveka ili žene uda za dobrog mladića iz dobre familije, koga interesuju duhovne stvari, koga interesuje porodica i tako dalje. Muškarce, 95% muškaraca zanima, žena im služi samo kao seksualni objekat. Ovu devojku očigledno nije imao ko to da nauči, nije imala majku da je to nauči, nego je pustila na ulicu, školu i ona sada strada. I to je to, znači treba se otkači od tog mladića da se sa mladićima ne druži, nego da se osposoblja za život i onda da se uda na preporuku za nekog, jer ona neće znati da izabere, mladi ljudi ne znaju da izaberu bračnog druga, da ne bi nagrabusila. Muškarci se jako dobro pretvaraju i žene se jako dobro pretvaraju uglavnom da su iskreni ovo ono, dok se ne udaju ili ne ožene. Znači, isključivo preko menadžera ili navodadžije da se uda ili ženi. To je kao kad kupuješ auto, zoveš automehaničara, zoveš stručnjaka, kad kupuješ kera, zoveš kinologa. Tako da za sve stvari treba da se angažuje neko ko je stručan, ko je obučen. To je moja preporuka. I sledeće pitanje nam šalje jedan mladi gledalac iz Smedereva. Kaže ovako, on ima 19 godina i strašno mu se dopada njegova komšinica koja ima 35. Kaže, nisam video u svom životu da je neko toliko u pravu, jer sve što ona kaže, ja smatram da je ona u pravu. Ona je, kaže, prelepa, zavodljiva, volao bi, kaže, da se zabavljam sa njom, da li bi to bilo ispravno? Pa ako hoće da pogine, nek samo ide on sa 19 godina da se zabavlja sa... Znači on će se zabavlja, on neće da se ženi. Znači taj dečko je demonizovan, to se tako kaže stručno, znači demonizovan, on bi se da se zabavlja, umesto da se uči da ne radi neki posao. Nekad su se mladići ženili sa 15 godina, oni su sa 15 godina bili i fizički i emotivno zreli da se žene. A on sa 19 godina hoće da se zabavlja. Znači on je na nivou patuljka od 5 godina. Razumeš? Tako da taj će da pogine gadno ako ne krene da se leči, taj od 19 godina što će se zabavlja
sa nekom pametnom, lepa, zavodljiva. Od osobe treba da gledaš karakter. Ne postoji ružna žena. Postoji bolesna ili zapuštena žena. Svaka žena koja je karakterna ne može da bude ružna. Karakterna žena nije debela, nije bubuljičava, nije ružna, a ono što je najvažnije, prijatna i sa njom ti je prijatno da sediš u istoj prostoriji, da razgovaraš, da se družiš, da kraju kreva da otvaraš, da osnivaš porodicu, ali ovog ne interesuje porodica, njemu treba da se zabavlja tako, odnosno da bludniči i da se kurva, zato što je demonizovan, zato što je naopako naučen i zato će da nagrabusi. Imamo pitanje majke koja nam se predstavila kao majka iz centra grada. Šta god to da znači, iz kog grada nije navela. Kaže, šta po vama treba da se promeni u sistemu našeg obrazovanja? Ona je strašno zabrinuta zbog ovih dešavanja kojima smo svi svedoci u osnovnoj školi u Beogradu. Kaže, šta treba promeniti u sistemu obrazovanja po vama? Pa ne može ovaj sistem obrazovanja da se promeni. To je jedan nakaradan sistem koji ne može da se promeni. On može samo da se ukine i da se stvara novi sistem. U demokratiji da ti očekuješ da funkcioniše sistem obrazovanja, to je utopija. Jedni način da se dete sačuva je da se uči kod kuće. I u Americi to je jako razvijeno, to kućno školovanje. Procentualno mali broj ljudi upražnjava kućno školovanje, ali na 250 miliona stanovnika to nije mali broj. Ti u Americi imaš ogromne te religiozne knjižare, Christian bookstores, gde imaš jako puno knjiga za učenje dece kod kuće za sve uzraste. Jer roditelji rade kod kuće sa decom, to je sigurno. A ovaj sistem obrazovanja da ti menjaš, kako da menjaš? To je nemoguće. Da ti sad uvedeš da budu škole kao što su bile u vreme Svetoga Save, da budu odvojeno dečaci od devojčica, da budu pobožni nastavnici, razumete? Nemaš pobožne nastavnike. Imaš jako mali procenat. Razumeš? Znaš koliki procenat nastavnika puši, konzumira alkohol, bludniči. Ceo sistem, školski sistem vezano za plan i program je katastrofalan. Deca uče 99% stvari koje im nikad neće trebati u životu. Tako da to je jedan bolestan truo sistem koji to ne može da se menja. To ti ko kad imaš, razumeš, auto koji je star 50 godina, koji je sav razvaljen, znači nijedan deo mu nije zdrav, on može da ide u staro gvožđe samo, razumeš, da se pitanje da li može da ide u staro gvožđe, razumeš, da se pretopi. Znači, on je neupotrebljiv. Ovaj sadašnji sistem obrazovanja ne može uopšte po meni. On ne može, to je užas. Mislim, šta ti to može da promeniš? Nemaš nastavni kadar. Jer prema zakonu moraju da budu nastavnici samo ovi koji su završili te njihove ateističke škole. Ne možeš po zakonu da zaposliš pobožne i moralne ljude. Pravi sistem obrazovanja je da ti dozvoliš da svako može da otvara školu i da nudi roditeljima obuku, ovu, onu, podrazume se da škola treba da nudi obuku da deca čitaju i da pišu i posle toga da se obučavaju da rade neke stvari. Jer roditelji biraju gde će decu da šalju da uče. Roditelji su nezainteresovani za to, njima je bitno da skinu decu sa grbače. To je rešenje kao u stara vremena. Ti šalješ dete da uči neki posao kod nekog dobrog majstora. Da ti imaš na tržištu škola za ovo, škola za ono, ova vrsta škola, ovi udžbenici, ovo. Ti šalješ dete da misliš da je najbolje. Skladu s tim. Ovako, ali to je za odgovorne roditelje. Mi nemamo odgovorne roditelje, nam je nametnuta demokratija, to je jedna vrsta okupacije. I ti ako pokušaš da uradiš nešto što će biti za dobrobit države, to se tretira kao akt kršenja demokratije, kršenja ljudskih prava, mediji odmah skaču da te satanizuju, tako da usi u svoje kljuse. Radiš sa svojim detetom, evo zakon u Srbiji ti omogućava da možeš da učiš svoje dete kod kuće. Većina roditelja to neće da prihvati, oni će da se žale, da im ne valja sistem, da im ne valja škola, da im ne valja direktor, da im ne valja psiholog, razni starešina. I to je ta kuknjava, razumeš, pametan čovek, nema šta da kuka, stanje u Srbiji je loše, ali smo mi daleko od ovih zapadnih zemalja, tako da kod nas može da se organizuje život, da se mnogo bolje živi nego bilo gde na zapadu. Ljudi treba da
u sreći što imaju privilegiju što žive u Srbiji, jer u Srbiji ima najviše prostora da čovjek može da se razvija. Kogoda je stanje, svaki dan se gore i gore. Sledeće pitanje nam šalje naša gledateljka iz Zaječara i kaže ovako, ja imam 25 godina, zabavljam se već 2 godine sa dečkom, on fantastično dobro gleda u karte i video je da ćemo mi biti srećni i da ćemo još dugo biti zajedno. Da li treba da mu verujem? Pa ova devojka je stvarno nepismena teološki kad se druži s nekim ko se bavi prizivanjem demona. Kad neko gleda u karte, on se zove vračar ili okultista. Tako da to je najbrži put da pogine i treba da beži od njega kao od kuge. Jer najgora stvar koja čovjeka možda zadesi nije da dobije rak ili dijabetes, nego da poludi. Bolest koja se najteže leči je ludilo. A ludilo je u stvari opsjednuto s demonima. A oni koji gledaju karte, oni se bave prizivanjem demona i demonizovanost. Tako da bi devojka trebala da beži od tog mladića kao od kuge, ako je pametno. Sledeći naš gledalac je iz Beograda, ima 40 godina, kaže da je kad god stigne voli da pogleda vas i ceni vaše mišljenje. I kaže ovako, nekoliko puta sam gledao emisije gde je gostovao gospodin Miroljub, kada je govorio o vanzemaljcima. Da li je to stvarno istina da oni postoje i šta to sprečava vlade sveta da to objave i nama, običnim građanima? Postoje vanzemaljci, ali to su demoni. Znači, vanzemaljci kao neka druga bića koja nisu demoni ne postoje. Postoje anđeli koji pomažu ljudima u životu i postoje demoni. To što se prikazuju, što mnogi ljudi vide, to su demoni i to je sve u skladu sa onim što pišu u Svetome pismu. Države u svetu su sekularne ili demokratske, što znači u prevodu da su ateističke i kriterijum za svako objašnjenje u nauci mora da bude ateističko. Kad bi se pojavio neki ministar ili predsjednik države ili vlade da priča o demonima, odmah bi bio ukoren od strane međunarodne zajednice i bio medijski satanizovan ukoliko bi nastavio da priča tu priču. Tako da ne možeš ti da pričaš o mnogim ružnim stvarima koje se dešavaju u našem društvu, jer je to mantra demokratije, odnosno mantra jednog sistema satanističkog koji želi da podjarmi ljude i od njih da napravi robove, duhovne robove. Nekad su ljudima stavljali lance na ruke, sada ih zaglupljuju i sa ljudima od kojih prave stoku mogu da rade šta hoće. Imamo pitanje sada jednog mladog muškarca, kaže ovako, završavam srednju školu i volao bih da upišem ekonomski fakultet. Sad kaže ovako, hoću da budem menadžer i da govorim radnicima šta treba da rade. Da li je to dobar izbor? To je dobar izbor da budeš menadžer, ali na ekonomskom fakultetu nećeš naučiti da budeš menadžer. Ako hoćeš da budeš dobar menadžer, odeš kod čoveka koji je menadžer u nekoj firmi, dobar menadžer i od njega učiš. Tako se postaje menadžer. Koju god struku da hoćeš da naučiš, treba da učiš od pametnog čoveka. To je najbrži put. Ili da učiš preko interneta, ali najbolje u praksi kad se uči. Tako da na ekonomskom fakultetu se to ne uči, tamo se uči stvari koje ti ne trebaju u životu. Sledeće pitanje šalje devojka, ima, kaže, 19 godina, iz Ćuprije. Kaže ovako, završavam srednju školu, imam jako lep glas, majka me podržava i ja bih da postanem pevačica. Da li je pametno da dođem u Beograd i da okušam sreću? Naravno da nije dobro, ako će da bude pevačica, treba da nađe profesora pevanja u svom gradu. Ima puno jako dobrih profesora pevanja, može da nauči da peva etno pesme i da preko interneta, preko YouTube-a da se snima, da to postavlja, da kači, da peva etne pesme kao što peva Danica Crnogorčević, kao što peva Jelena Tomašević i da bude pevačica, evo kao što su ove dve fine žene i koje zaista pevaju prelepo i pevaju pesme sa moralnom porukom. Nema ona šta da dolazi u Beogradu, Sodom i Gomor, gde je destrukcija. Razumeš da ona, od koga ona da uči da peva? U Zaječaru, u svom gradu ima
profesora pevanja, profesorki koji mogu da je nauče etno pevanju, da bude vrhunska pevačica. Jer, kako kaže Isus, džabe čoveku da ceo svet zadobi ako duši svoje naudi. Znači, najvažnije da čovjek sačuva slobodu. Može ona da ima lep glas i da se proda i da bude neka pevaljka, a ako će da bude pevačica, onda mora da čuva svoj kredibilitet, svoje dostojanstvo, a ako hoće da bude pevaljka, onda to je nešto drugo, to je destrukcija, što ja ne bih preporučio. Sledeće pitanje šalje nam jedna devojka koja ima 20 godina. Kaže ovako, ostavio me je dečko, ja sam još uvek zaljubljena u njega. Rekao mi je, ako hoćemo da nastavimo da se zabavljamo, njegov predlog je da zajedno odemo u neki od realitija. To bi, kaže, bio najbolji put za njih dvoje i to je njegov predlog, ako sad to ona ispuni, da njih dvoje onda ponovo mogu se zabavljati. Kao što sam rekao u prethodnim odgovorima, devojke treba se sklanjaju od mladića, da se uče da rade nešto, da se osposobljavaju, da budu majke i supruge, da se udaju za nekog domaćina na preporuku, čim hoće da ide u reality, znači da je neko ko je zreo za lečenje, pošto je trenutno dr. Branislav Peranović na službenom putu, preporučujem da ode kod doktora Slavena Stevelića, koji živi u okolini Čačka, on radi dresuru kerova, ovih krvoločnih i ovih drugih, a može i ove buzdovane, kao što je ovaj njen dečko, i njih može da pripitomi. Iako, kako kaže Slave Stevelić, ljudi su mnogo veća čudovišta i mnogo krvoločniji nego od najkrvoločniji psi, ali Slave Stevelić ima 120 kila, visok je 2 metra, znači 120 kila mišića i on to lepo može da takve buzdovanje da dovodi u red. Naravno, ako on hoće da se leči, ako neće se leči, onda tako da preporučujem da ga preusmeri na Slavena Stevelića, on ima mojpas.rs, mislim da se tako zove sajt, njemu da se javi, ima on tamo i slobodnih boksova, može da ga primi na prevaspitavanje. Što bi rekao moj prijatelj Lepomir Bakić, da ga vrati na fabrička podešavanja. Kaže jedna majka, 35 godina ima, možete li nešto više da nam kažete kako je to bilo u vreme cara Dušana, kako se poštovao zakon, a kako su se kažnjavali izgrednici? Pa, može da čita Dušanov zakonik, može da čita Sveto pismo, znači bio je red, žene su se poštovale, ulagalo se u žene, bilo je puno porodica, imala puno dece, znači bilo je u jednom domaćinstvu živjelo po 4 generacije, lepota, otac, sin, unuk, praunuk, svi žive zajedno, puno dece, imaju nekoliko domaćinstava u okviru, nekoliko kuća u okviru domaćinstava, znalo se red, nije bilo bezakonji, hajdučija kao danas i razbojništvo, eto tako je bilo. I evo za sami kraj imamo mi kao ekipa kanala Nepoznata Srbija za vas jedno pitanje. Kako da mladima pokažemo pravi put? Kako da im pokažemo kojim putem ne treba da idu, a to je ta Sodoma i Gomora o kojoj govorite, a kako da im pokažemo put kojim treba da idu, a to je porodica, zdrava ishrana, duhovnost pre svega. Kako to da im pokažemo? To se pokazuje svojim životom. Znači, mi treba da živimo ispravno, da živimo moralno i da to drugi vide i da drugi požele da i oni takvi budu. Kako ljudi postaju destruktivni? Gledaju američke filmove gde se promoviše nasilje, destrukcija, on je diler droge, on je preljubnik, ali on vozi dobra kola, on ima para, on ovo, i prikazuje se destrukcija na lep način. Mi treba da radimo nešto slično, ali u drugom smeru. Znači, da promovišemo svojim životom pametne stvari, da objavljamo videe, muziku i mnoge druge pametne stvari s kojima ćemo da motivišemo ljude da budu zdravi, moralni, pobožni. Evo kao što radi Aleksandar Avramov koji pravi pesme sa fenomenalnim
s fenomenalnom muzikom i fenomenalnim tekstovima. Podsjetiću, on je autor pesme, jedno od najboljih pesama, možda najbolje pesme svih vremena na našem govornom području, pesme Lazarica i mnogi drugih pesama. Zatim na jedan primjer Vukojice Sandića, profesora istorije i direktora škole Gusala Sandić, koji sa svojim mladim guslarima promoviše moral, čojstvo i junaštvo. Spomenuo sam Danicu Crnogorčević, koja svojom pesmom, svojim ponašanjem promoviše uzvišene stvari. I mi treba da radimo nešto slično onome što ovi ljudi koji sam ovde nabrojao rade i mnogi druge. Milomir Miljanić je najbolji srpski pevač koji nema nijednu pesmu sa vulgarnim sadržajem. Ne pravi pesme o kafanama, o nemoralnim ženama, o zaljubljivanju, a opet je najpopularniji i najbolji pevač i tako dalje. Tako da, eto, oni su primer kako mi treba da delujemo u ovom svetu, da svojim životom, svojim ponašanjem motivišemo druge ljude, pogotovo mlade, da oni krenu putem naših slavnih predaka, a naš uzor je Isus Hristos, da ih okrenemo Svetome pismu, da čitaju zakonopravilo Svetog Save, da čitaju našu slavnu istoriju. Ja sam pokrenuo jedan sajt, zove se ordeni.rs, da ima sjajnih knjiga koji mogu besplatno se preuzmu. Tu su postavljeni ordeni, najpoznatiji ordeni koji su dobili naši preci, svoja junačka dela, tako da svojim životom treba da pokazujemo mladima kako oni treba da žive, pre svega roditelji, a onda i ovi drugi. Gospodine Petroviću, mnogo vam hvala. U ime ekipe kanala Nepoznata Srbija, hvala vam što ste bili naš gost. Želimo vam dobro zdravlje vama i vašoj porodici i da se vidimo uskoro i ponovo porazgovaramo. Hvala vam na pozivu, pozdrav za sve vaše pratioce.